Osnovna škola Sveti Sava će posle gotovo 100 godina biti u potpunosti rekonstruisana. Po završetku javne nabavke, Kancelarija za javna ulaganja Republike Srbije finansiraće rekonstrukciju ove škole u iznosu od oko 1,5 milijuna evra. Mi projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju ove škole već duže vreme pripremamo i nismo hteli da govorimo ništa unapred dok ne ispeglamo sve te probleme i ne raspišemo javnu nabavku. Javna nabavka je raspisana, ugovor sa Kancelarijom za javna ulaganja je potpisan i očekujemo da po završetku javne nabavke imamo izvođača, ozbiljnog izvođača koji će raditi na rekonstrukciji ove škole. Kao što ste vi rekli, ovo je zaista kapitalna rekonstrukcija. Mislim da može da se poredi sa gotovo izgradnjom, pošto će biti potpuno sve rekonstruisano. Sama vrednost rekonstrukcije je 180 miliona dinara, ako računamo i PDV, bez PDV je oko 150. Vidjet ćemo koliko će najpovoljniji ponuđač da da, ali to je nekde oko 1,5 miliona eura. To već govori o vrednosti ove investicije. Pored radova u ovoj školi, Vasić najavljuje i radove na obnovi kompletne zgrade gimnazije, a vrednost se procenjuje na oko 1 milion evra. Biće nastavljeni i radovi na uređenju škola 8. septembar i škole Mladost. Vi sećate da smo prošle godine upravo sa predsednikom Aleksandrom Vučićem obišli te dve škole, 8. septembar i školu Mladost. I tada je već dogovoreno da će se tamo nastaviti neki radovi, pošto nije bio ugovoren toalet i deo fasade, to će se uraditi, a u školi Mladost će se dovršiti kompletna rekonstrukcija i izgradnja dvorane za fizkulturu. Dakle, radimo trenutno projektnu dokumentaciju i tamo će to biti dograđeno. Kada to bude završeno, te škole će biti slične vrednosti po ulaganju, odnosno po vrednosti što se tiče rekonstrukcije kao i ova škola. Biće to potpuno dve nove škole, a pored toga očekujemo da se privrši projekat, da se sve procedure koje sa Kancelarijom za javno ulaganje imamo završe pozitivno i da potpišemo sa njim ugovor oko rekonstrukcije gimnazije. Ona će vredeti negde preko 1 milion eura, za sada oko 135 miliona dinara i ja mislim da je to još jedna kapitalna investicija u škole u gradu i to je velika pomoć gradu. Sve ove investicije grad Pirot realizuje sa Kancelarijom za javna ulaganja. Gradska uprava je ove godine iz budžeta za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje izdvojila 382 miliona dinara.